s obzirom na niske temperature prethodna dva dana, toplana je grejala sva 24 sata u toku dana. Da, to se pretpostavlja, znači da je noćni režim bio nešto ovako slabiji, ali bitno je da su i vaša postrojenja sačuvana, a i da mi koji smo vaši korisnici, eto, imali smo tu sreću da nam bude toplo u stanovima. Tako je. Da li je bilo možda recimo u ovom periodu uopšte nekih problema kada je reč o isporuci toplotne energije? U toku prethodnih nekoliko dana nije bilo nikakvih problema na sreću toplani i na sreću korisnika. Da li je potrošnja mazuta povećana nešto? Potrošnja mazuta jeste povećana za nekih 50%, pošto je toplana grejala 24 sata u toku jednog dana. Kada je reč o zalihama, verujem da ima dovoljno? Tako je, zalihe ima dovoljno, nekde oko 250 tona, što je dovoljno za dve i po nedelje rada. Da li, s obzirom da ste veliki posao uradili oko automatskih postavnica, da li sada kada to se pogledate i kada se grejemo iz jednog centra, sve to funkcioniše onako kako ste očekivali? Upravo tako, automatske postavnice odrađuju svoj deo posla i regulišu temperaturu u stanovima u skladu sa nekim preddefinisanim parametrima za unutrašnju temperaturu